Dragi sugrađani, ima više novih godina. Ima kalendarska, ima kineska, ima jevrejska, ima i srpska. A ta je stara 7529 i sada 30 godina. Najstarija. Čestitam vam božićne praznike, čestitam vam i sve ove nove godine od kojih je naša ona koja u celoj večnosti je prva obeležila povratak zemlje oko sunca na isto mesto. Dragi prijatelji, dragi sugrađani, dragi saborci svetlosti za bolje sutra, ovo je godina oslobođenja. Već u maju mesecu ova vlast biće zamenjena narodnom voljom da se vrati monarhija, da ponovo budemo subjekt u međunarodnoj areni i da umesto korupcionaša koji u svakoj republičkoj i demokratskoj atmosferi prvi dolaze na vlast iz razloga što je najveći broj ljudi neobavešten i da ne kažem gleda samo svoj interes i prema tome on bira po nižim kriterijumima vlast umesto po višim. Srpska ezoterija koja nastaje u ime naroda na najvišem nivou svesti i po najdubljem višem znanju ugovorit će sa lestvicom svetske moći, sa onim što zovemo uprava svetske vlade, novi srpski svetski poredak. Ova godina nije godina nade, nego je godina ostvarenja ne samo slobode, nego i slobode kao spoznate nužnosti zakona koji vladaju ne samo univerzumom, nego i svim ljudskim društvima, pa i ovim našim. Zato ćemo uspeti da preko organizacija o kojima za sada javnost ne zna, uspostavimo novi poredak, novu teslijanski orijentisanu civilizaciju, gde će, pored slobodne energije, veštačka inteligencija, roboti, vladati umesto ljudi. Mi ćemo ratni budžet koji je ogroman prebaciti na veštačku inteligenciju i sada je već tehnološki moguće da pošaljete robota na pijacu u radnju da vam skuva kafu. Ali narod još uvek je toliko nenaviknut na tu vrstu pomoći, a s druge strane jedan deo elite govori o transhumanizmu kao negativnom aspektu ljudskog razvoja, da ljudi moraju da shvate da je novi srpski svetski poredak uspostavljen 1900. sa tri ključna Teslina članka, od kojih je veliki deo danas već ostvaren, od svih tih predviđanja. Prvi je svetski sistem u 12 tačaka 1900. To je informatička civilizacija koju živimo. Drugi je povećanje ljudske energije, problem povećanja ljudske energije. I treći članak jeste kako kosmičke sile oblikuju ljudske sudbine. Dakle, to je ustanovilo preko naše mentalne matrice koju je Tesla odneo u Ameriku, svest o sadašnjosti u kojoj naša zemlja treba da predstavlja zapravo oazu jedne nove civilizacije za čitavu planetu. I to ćemo ove godine zaista i početi da ostvarujemo preko organske poljoprivrede, preko duhovnih institucija i preko nove srpske ezoterije koja će ovu našu vinčansko-lepensku rodovsku zajednicu pretvoriti u model organizovanog društva na višem ezoterijskom stepenu, na višem stepenu znanja i svesti pre svega, koji će biti model za čitavu planetu i transplantirat će se širom sveta i celo čovečanstvo će to prihvatiti kao što je prihvatilo Teslu preko, recimo, Teslinog automobila Ilona Maska, preko bežičnog prenosa signala i energije, preko daljinskog upravljanja i najzad preko kosmičkog programa. To je ta viša inteligencija
koja će početi od maja meseca otvoreno da vodi srpski narod u jedan viši stepen civilizacije i vidjet ćete, ta duhovnost će ostvariti nade svakog našeg čoveka i mi ćemo najzad biti svoji na svome. Hvala. Sve to u redu, ali ljudi, to je sve muzej. Mislim, moramo da razdvojimo šta je prošla sadašnjost, šta dakle ide u muzej. U muzej ide i oktobarska revolucija sa svim svojim političkim genijalnim. Pa da li mnogo ljudi logorišt, mislim, nije to rešenje za čovečanstvo. A šta je Tesla? Ja mogu da pričam s prijateljem, otišem u Australiju, evo džabe, čujem prijatan glas, čujem svog... Pa to svi hoće da imaju. Pa tu nema ništa negativno. Ako vam se ne sviđa dugme, pa spavajte. Mislim, nije problem, kao tehnologija. Pa dobro, u redu, šta je to? Dobro, imamo sad televizor. Pa to kao... Šta kažete? Prihvaćenje definitivno. Manje više u svakoj kući se nalazi. Pa to kažem. Pa sad, i drugo pitanje. Šta je religija? Religija je veza sa nečim što je transcendentalno, dakle što je izvan granice uma. Ali osnova svake religioznosti ili svake veze sa tim nečim, u smislu u kom se ta reč koristi, jeste vera. E pa, nađite mi jednog čoveka da ne veruje u mobilni telefon, u kompjuter. Ja ću vama da nađem koliko hoćete da ne veruje u Muhameda, da ne veruje u Budu, da ne veruje u Isusa. Znači, to su folklorne religije, ljudi iz mitološkog perioda čovečanstva. Mi smo u naučnoj duhovnosti. Naučna duhovnost zahteva visoku svest, jasnoću, eksplikaciju i altruizam. To je suština nauke. Altruizam. Ja sve što radim kao naučnik, radim za druge ljude. Ne radim za sebe. Pa da pomenemo samo tu grupu inženjera koja je napravila mašinu za pranje veša, da ne idemo dalje, ljudi, u viktorijanskoj Engleskoj, a to nije tako davno, od 7 dana, 3 dana se prao veš u celoj Engleskoj. Pa vidite šta je nauka u radu. Znači, mi u stvari, kad se oslobodimo rada, u trećem tomu Kapitala, Marks kaže, s onu stranu radnog procesa tek otpočinje carstvo slobode. Pa to je tačno. Ali on je mislio, naravno, ne na radni proces umni i kreativni, nego je mislio na ono što deca rade u rudnicima u njegovo vreme, u Francuskoj, u Engleskoj. Eto, na to je mislio. Ali mi to sad ništa ne moram, sad jedan čovjek može celu, ne može baš jedan, recimo desetak ljudi možda ore celu Vojvodinu, ne treba samo se to, da kažem, podvede pod uzuse moderne nauke. I ja ne vidim zašto bismo mi protiv toga bili. Ako kažu, ne, to je novi svetski poredak, pa nema to nikakve veze. Svetski poredak nije ljudska stvar, kao što čovečanstvo nije veštački proizvod. Nisu ljudi napravili čoveka, pa sad mi sve da znamo i 100% možemo da kontrolišemo sami sebe. Pa koliko, evo koliko nas ovde ima, recite koliko nas zna tačan broj kostiju koji ima u telu, a to je jedan tačan broj. To ljudi se ne interesuju za to. Pa ste čoveka ne interesuje koliko ima kostiju. Niti on može da vlada krvotokom, niti može da vlada disanjem, jedva nešto, jogini. Pa čekajte onda, mislim, čemu se radi? Znači, očigledno mi pripadamo kosmosu, kosmičkom okruženju. I u stvari individualna svest mora da se poistoveti sa univerzalnom svešću, da bismo mi uopšte shvatili sami sebe, znači sopstvene mehanizme. A to je taj nivo duhovnosti koji nedostaje u nauci. Poluga u redu, ona je drvo, u redu je i matematička formula, ali sam zakon poluge, sam zakon gravitacije, sam bilo koji zakon fizike je čisto duhovan. A sad, ja koji pokušavam da u stvari te religijsko-ezoterijske pojmove prevedem u fiziku, u nauku, da bi bili upotrebljivi, ja umesto reči duh, ja koristim reč svest. A šta je svest? Svest je u ontološkom smislu kontinuitet kontinuuma, neprekidnost večne sadašnjosti. Stalno je sadašnjost, znači to je jedina temporalna beskonačnost u osnovi sveta, a neprekidnost te beskonačnosti, to je naša svest, koja može u vremenu, pošto beskonačnost se sastoji samo iz centara, može u vremenu da ima fokus. Kad ima fokus, ima početak,
radijus. Jedan fokus kod mene, jedan fokus kod vas, to je radijus, evo je sfera prostora i počinje unutrašnja deoba kontinuum. Ja kad sam pročitao Svetog Avgustina, Confessiones, ispovesti, šesti vek naše ere, koji kaže, ovaj svet nije nastao u vremenu, nego od vremena. Ja sam se prosvetio, ja sam odjednom shvatio da je, kažem, pa stalno je sadašnjost, dakle, to je osnovna beskonačnost, sve je, dakle, od vremena. Prema tome, prostor je deo vremena, onda mi je bilo malo teže više kako masu, šta da radim s masom. Jer kad kažete materija, to je prostor, vreme i masa. E sad, kako sada definiše masu? I onda otkriće zlatnog preseka. I zlatni po zlatnom preseku. A šta je interesantno? Zlatni presek ide iz krsta. A šta nosi Isus na gore? Pa nosi krst, nosi masu. Ljudi, ja verujem da su postojali druge civilizacije gde su postojala neka stara znanja koja su ostajala. Najlakše je da napravite zlatni presek, napravite krug, pa stavite krst, pa onda uzmete, to je polovina onoga do, i samo od gore do vrha krsta ispustite šestak. To je najjednostavniji način. Ono preko trugla ima više poteza, ali ima najmanji broj poteza. Ja ću da kažem, ja odjednom usvatim da zapravo mi ovde imamo jedan slobodni antički um koji nema niko. Ja, čujete, kad su pale one kule u nesretnom Njujorku tamo, kad su obarali kule. E, ja sam bio u Holandiji u društvu gde je bilo 4-5 obrazovanih ljudi, svi su imali fakultete, umetnici, filozofi i televizija, eto, radila televiziju. Jedan kaže, ma čekaj, šta je ovo? Film nije film, ovaj nešto, vrije su mislili da je to neki trailer za film. Međutim, i sad krene diskusija, i da skratim priču, svi su oni, sem mene, verovali da su to uradili ti nesretni Arapi koji su na trenažerima na Floridi pokušavali da nauče da voze poljoprivredne avione, a onda su seli na aerodrom u Vašingtonu u Boeing 707 i gledajući kroz prozor odleteli do Njujorka i pogodili zgradu. Pa da li vi shvatate, mislim... Čekajte, pa ja gde god odem na zapad, isto ostavlja se da sam u provinciji, jer vidim da ljudi prosto nemaju nivo mišljenja koji im omogućava da shvataju stvarnost bogati, da su oni totalno manipulisani. Ja nisam verovao što oni govore. Pa to niko na Bajloni, ovi pijaci, nije verovao, i svi su znali da su Amerikanci oborili kule, pa ko će drugi? Pa ja. Hoću da kažem, mislim, daleko od toga da hvalim nas, mi smo za tešku kritiku, ali imamo, ljudi, nama je prosto istorija i ove nepovoljne okolnosti su nam dale neke prednosti, prosto smo se izveštili u nekim kombinacijama i malo bolje vidimo stvari nego druge. Dakle, ja pokušavam, što kažu, kao što moja baka govorila, pa zašto je loše, to se vidi, a zašto je dobro, to se ne vidi odmah. Zašto je, da kažem, ovo sve što se nama desilo bilo dobro? A bilo je dobro zato što će se prečistiti ljudi duhovno, duševno, a Boga mi i telesno, počet će svi da jedu ovaj zrnevlje, mislim, sve veći broj makrobiotičara. E, hoću da kažem, i oni jednostavno će morati da nađu svoj put do Boga. O tom priču. Znate, neko može da sašije, mislim, kod Schneidera ovu rizu ili da sašije mantiju, ne mora s Bogom da ima nikakvu vezu. Međutim, ljudi moraju i u manastiru neki monasi, nisu oni monasi, oni su tako obični ljudi, ali možda jedan ima nešto, ima neku vezu, ima taj osjećaj Boga stvarno i stvarno iskreno tu. Ali sve više oni koji nemaju nikakve veze sa crkvenom organizacijom, a u stvari su Boži ljudi. Takvih je bilo i komunista nekada. I zato je to i uspelo. Pa ne bi, pa to na čistoj laži ne funkcioniše. Pa i nacista je bilo potpunih fanatika koji su smatrali da donose svetu u stvari najbolje. To je taj moment vere koji, e sad, naravno, u materijalnom svetu je jako važno da takav čovek se ne pridruži aktivnostima. To su sad kineske mudrosti i japanske, gde kaže put nedelanja, taoizam. Kako da pobedim? Tako što neću da uradim ništa. I ona će da se skrka sam. I to je način
način na koji funkcionišu borilačke veštine. Ali, hoću da kažem da smo mi ovde prošli neverovatan trening i vrlo dugo u stvari smo ovde čišćeni iznutra i spolja i tome treba se prepustimo i samo da shvatimo da treba verovati sebi, dakle ono u šta čovek stvarno veruje. I sad kad sam sebe pita u šta veruje, ispaš se da najmanje veruje u patrijarha Irineja, a mnogo više veruje u zvezdano nebo kad izađe napolje, što rekao Immanuel Kant, kaže verujem u moralni zakon, ono što mi je u stvari najveće čudo u svetu, koje inače čudo, jer to je Božje delo i zato je čudo. Moralni zakon u meni i zvezdano nebo nada mnom. To je obrnuto, zvezdano nebo nada i moralni zakon u meni. I to je, jer šta je moral? Ja se pitao kakve veze, recimo u naučnoj duhovnosti, kako mi definišemo moral? Moral treba, pošto to nije samo plemenski dogovor, pa imamo jedan moral ovako, drugi moral onako. Ne, nego je moral postoji u stvari nešto što je objektivna etika i u naučnom smislu ja mislim da bi mi trebali da tretiramo etičke zakone kao fizičke zakone, kao zakone fizike. To je vrlo slično se razvijala sumerska religija gde su u stvari bogovi bili brojevi i zato su bili neumoljivi. Niste mogli da promenite Božju odluku, kao što znamo da ne može ni u matematici, da se menja i to mi je vrlo blisko. Mislim da su u stvari to fizički zakoni. I sad sam mislio, pa dobro, ali zašto onda, što kažu Katari, bogumili, Nazareni, Hugenoti, pa dobro, kaže, doktrina jednog Boga ne objašnjava zlo u svetu, onda ispada da je Bog Abraksas, Janus, znači ima dobro lice, ali kaže, ima i zlo lice. Međutim, naučna duhovnost to prevazilazi. Evo kako. Višim znanjem, vi saznate zakon. Zakon je moralno neutralan. Ali vi, znajući zakon, možete da birate samo povoljne posljedice toga zakona za svoj sistem i da taj način da ga beskonačno harmonizujete sa okruženjem, imate čisto izvod dobrote i zakona, nemate nikakvo zlo, jer zlo je disharmonija. Samo moramo da shvatimo šta je vreme, moramo da definišemo i svest, neophodna je fizička hipoteza duše, recimo. Fizička hipoteza duše, šta je duša, to niko, ja kažem, ni Freud, ni Jung, ni Adler, ni Karin Hornaj, ni čak ni Vladeta Jerotić, niko nikad nije rekao duša je pa šta je. Niko da izgovori tu rečenicu, čak ni da kažem da proba da. Evo ja sam došao definiti. Kompleks elektromagnetskih talasa sa internim vremenom koje mi zovemo jastvo ili ego. To je ličnost. To bi bila fizička hipoteza duše. Jer, misao je u suštini slika. Pa ste danas, recimo, šta imate? Imate ovako, stavite na glavu mali amplifikator moždanih talasa i vi možete, ne treba vam ni daljinsko upravljanje, ne treba vam ni tastatura za kompjuter, možete da upravljate na daljinu. A kako je to moguće? Pa tako što je mozak u stvari elektromagnetski oscilator. Znači, naš nervni sistem je hardware, ali postoji software. Software je čisto elektromagnetski. A hardver, to su jonske struje koje idu kroz nerve. Znači, naše emocije su čiste elektricitet u suštini, a naše misli su čiste slike. A svest, ona je najabstraktnija i ona je nezavisna u stvari, i od duše i od tela. Svest je nezavisna. Jer kako vi znate u 10 godina i u 50 godina da ste vi, samo na osnovu svesti, jer je ona ostala nepromenjena. Sve drugo se promenio, pogledajte slike. Ne u sebe da pozna čovek od pre 30 godina. Znači, svest je nezavisna. Definicija svesti i prihvatanje hipoteze vremena, u stvari u fundamentalnoj fizici, i onda sve sledi. Onda imate svetlost kao perpetuum mobile. Kaže, nema perpetuum mobile. Pa šta je svetlost? Neprestano se kreće, ne troši energiju, ne troši gorivo. Neprestano kreće. Perpetuum mobile. Kaže, nema perpetuum mobile. Naravno da ima. Hoću da kažem da su stvari vrlo, vrlo blisko, bliske i očigledne i u stvari zato ih ljudi ne vidi. Kao što je očigledno da je najveća država, i time da završim, 5 milijardi ljudi na internetu, eto, niko toga nije svestan, nego sad gledaju kako da razgraniče ono ostrvo tu između Srbije i Hrvatske, ono što je Dunav, napravio meandar, pa sad se ne znači.
Pa to je van pameti. Pazite, u trenutku kad u stvari smo pred ukidanjem svih država na svetu, postoji jedna struktura, to je ta struktura najdublje države, mislim da su to teozofi, to je rusko-američka vojna struktura, govorim rusko-američka, ona je jedna ista. Jer ja vidim, naši nisu shvatili kad je bio ovaj sad Hoj Ti, i Hoj Ti je rekao, kaže, dve stolice, ne može Srbija da se, i to čak na srpskom rekao, kaže, ne može Srbija da sedi na dve stolice. E, a sad, koje su to dve stolice? Svi su mislili, to je jedna američka stolica, a druga je ruska stolica. Ne, gospodo, američko-ruska stolica je jedna, a engleska je druga. To su te dve stolice koje naše nisu tako, tako dešifra. Dakle, rusko-američka vojna struktura, ona sada ide u stvari na preobražaj sveta. Direktan udar na svetski ekonomski sistem je preko kriptovaluta. E sad, bankari ne bi priznali kriptovalute. Vi ovde sad štampate na kompjuteru svoj novac, on sad vama mora da da evro ili da da dolar koje su kao pravi novac. Ne, sad jednom nas to privikava na to da je sve pravi novac u šta ja verujem. Novac u stvari psihološka kategorija. To je poruka kriptovaluta. Ali onda se devalvira status ovih postojećih valuta. Juan, rublja, dolar, evro, funta. Vrlo inteligentno smišljeno i pušteno u najveću državu na svetu, a to je internet informacijno-tehnološki sistem. E sad, ko je sad naredio bankarima da priznaju kriptovalute i da ih menjaju u evre i u dolare, to je sad drugo. Zašto? Pa zato što vojska je jača od bankara. Vrlo je to prosto. I to je sadašnji proces. U stvari, u toku je razgradnja ovog ekonomskog sistema. E, i sledeća faza ide uporedo. Ide fundamentalne nauke, se razvijaju, zato je sad Tesla opet u orbiti. Normalno da je u orbiti. Jer on je jedini put u fizici koji može dalje da se prati. Kvantna mehanika je fisija, pa šta fisija? Za fisiju vam treba vaga da napravite kritičnu masu. Ništa drugo. Nije to Bog zna kakav izvod. A fuzija, šta je s fuzijom? Ne, s fuzijom nije ništa. Ne možemo, kad razbijemo atom, ne možemo natrag da ga vratimo u istu strukturu. I tu je stav. Nema, recimo, definiciju elementarne mase. U kvantnoj mehanici oni ne znaju šta je osnovna opeka materije. Pa šta znaju? Mislim. Znači, tu nema dalje puta, o tom priča. Teorija relativiteta, to je reč o fondovima, društvenom prestižu i tako, brisanju, da kažem, tablica komplikovanom matematikom koja u laboratoriji ne znači ništa. Eto, uzmite statističku kvantnu mehaniku, uzmite, da li možda rakete iz Cape Canaveral šalju tenzorskim računom iz Einsteinove opšte teorativnosti? Ne, brate, nego po Njutnovom F1 M1 puta N2 se na kvadrat po tome ide, jel to radi? A ište na ovom što ne radi nigde ni u laboratoriji, što su čiste pretpostavke. I koji je ostao put? Znači, nije kvantna mehanika, nije relativizam, ostao je put samo Teslin luminoferozni etar, njegovi vorteks i loptaste munje. Jer šta je u stvari loptasta munja? Pa to je gigantski elektron, dodate još koji sloj, eto vam ga proton, dodate još neki sloj, eto ga neutron. Pa šta je proton i elektron, ili ti neutron, pa to je vodonik. Znači, možemo da gradimo materiju. Gde je problem? A imate, pazite, recimo, ludost nauke, nauku treba raditi zdrav razum. 450 čestica i sad božanska čestica Higgsov bozon. To su budalašnje. Molim vas, svi elementi Mendeljevog sistema hemijskih elementa su sagrađeni samo, znači svi stabilni elementi, ovaj sto, vi, ja, svi. Ovde, od tri čestice, elektron, proton i neutron. Znači, sve drugo igranje i višak, onako čista, prenebotpuno nepotrebno. Znači, ako sa ove tri čestice ja pravim zlato, ovi 450 samo mi smetaju, jer ne mogu, 450 raznih, pa ne mogu da sastavim više nikad ništa. Tako da, u stvari, a Tesla je bio čovek koji je najkraćim putem, a to je preko vizije. On u stvari čisti um, čisti i onda se vizija spusti u stvari na hijerarhiju neuralnih mreža i kad se napravi stojeće polje, on onda ima utisak da je shvatio, pojavi se slika, vizija tim refleksnim dejstvom na retinu.
On je mogao iz mozga, znate kako, recimo sad imam sliku i sad meni fotoni ovde izbijaju ove elektrone iz ovih ćelija i sad te ćelije šalju ionske struje u mozak i ja tako vidim sliku. E, on je mogao da iz mozga šalje nervni impuls, tako da ukloni ovu sliku i svoju sliku projektuje i to je zvao umna laboratorija. I sve tako radi. To, ne znam da je neko to izvežbao, moguće, da kada ne grešim dušu, neko u Indiji, tako da, ali ovde, dešavalo se, to je jedan umetnički postupak, ali u nauci nemamo takav primer. Jeste Mendeljev je i sam sanjao. U snu, da, imate hemičara Kekulea, koji je sanao benzolov prsten, uroboros, zmiju koja je sebi rep i onda je shvatio da je CHCH, da je to benzolov prsten. Ima, u snu, pa mu se javio. Mendeljev je sanjao ceo sistem, Mendeljev je bio kartaroš, inače, a doktorat mu iz votke, da to znate. Mendeljev je doktorirao na votki, to je bio tako uveden standard. Zato ćemo imati votku večera. Votka večera, 40-60% standard za votku, 60% vode, 40% alkohola, to je odnos vode i alkohola, tako 865. negde je doktorirao. Ali on je voleo da se karta. I zaspi, i šta se desi? Karte, kaže, ređa pasijans. Ređa je pasijans, nije se kocko, nego pasijans se najviše. I, kaže, poređao pasijans, odjednom one karte, op, u snu, se dignu i op, poređaju se. A umesto slika na kartama ima hemijske elemente, oznake za hemijske elemente. I tako on je sanjao da se probudio i zapisao je ceo. Šta je zanimljivo? Prvi element kod njega, on ga je zvao Newtonium. Newtonium, kao u čas Newtona, je bio etar. To je nulti element i etar. E, to su izbacili. To su kasnije, inače, u originalu ima etar. Etar, naravno, a još je interesantno kad idete, ja znam čoveka koji išao baš u Mendeljevu kuću, da vidi to direktno, to prvo što je napisao, sačuvana je ta hartija u kojoj uzeo olovku i napisao, odnosno gušće pero, nije ni olovko, napisao, taj crtež zabeležio, ali to je stereohemijski krk, to nije ovako kao danas što su razvili u ravni, nego je to sve u, vrlo čudno izgleda taj crtež. Posle su napravili ravansku projekciju. Tako da, hoću da kažem, to su, nije da niko nije. Michelangelo, recimo, dođe u kararski kamenolom i gleda kamene. Sad on, evo, kaže, ovo je ženska figura, ovo je muška figura, on tačno vidi figure. Davida, recimo, je počeo da valja od palca. Znači, kako ide ovako stena, to je tu negde, uz odlet, od palca, tačno ga je izvadio. To su fantastični neki osjećaj. Nadamo se, ali ne znam da je neko posle baš napravio Davida još jednog. Ne, umetnik, a za svoju, verovatno za svoju tehnologiju, da, ne za, nego meni ovako frapantno to bilo. I hoću da kažem da je Tesla u tom smislu, Mozart recimo, on je imao bljeskove svetlosti i vidi partituru i prepisuje, čuje sve i... I sad to je sve, ali da neko 50 godina kao Tesla to ima kao naučnu metodu, to u nauci nemate primer, nemate ni umetnosti, ni u nauci. Jer umetnosti to su trenutna nadahnuća, ne, ovo je svakodnevni rad. Kažem vam 38.000, pa znači tamo ima 165.000 dokumenta, pa da se potpiše čovjek 165.000 puta, pa je to nešto. Ljudi, ovo je 38.000 dokumenata, to o čemu ja pričam, to je deo je kompletno nova fizika. To je, dakle, kad su za ovu kulu Vardenklifu nisu dali pare, i do 43. E, tad je on radio i tad je napravio u stvari sve. I lepo je rekao, radim za budućnost, niskim se nije ubeđivao, on da izjavu za novinare i to je to. Međutim, šta je interesantno, Teslin u stvari kontinuitet njegovog rada, pošto je došlo uzimano i sačuvala žuta štampa, de facto je on u svaki put u novinama govorio šta radi. Sad kad vi uzmete taj press clipping, imate tačno kontinuitet njegovog rada, tako da možete da rekonstruišete i ako nešto nedostaje. Vrlo inteligentno urađeno. Njemu je bilo jasno da će da mu uzimaju te stvari, ali novine štampate u 100.000, 200.000 primjeraka i to mora ostati. Tako da je on to predvideo takođe.
I u stvari je on u ovom trenutku, ja uopšte ne preterujem, vladar sveta. Vladar sveta ima najveću državu koja se koristi u komunikaciji isključivo njegovom duhovnošću. Jer kako bih rekao, u ovome telefonu, sad kad bi ga razbili, tu ima malo plastike, malo neke žice, ali mi ne vidimo zakonitost, znači funkciju koja to radi, to je prirodni zakon koji je prošao kroz njegov um, koji je on nama poklonio u obliku aparata. O tom se radi, znači to je ta duhovnost nauke, koju neće da vidi. Recimo, Vladeta Jerotić, ja sam ga slušao, što sam pravo kažem, vrlo začudio. Kaže ovako, religija, filozofija i umetnost, to je nešto. A, kaže, nauka to nije. Nauka to je, otprilike, ne zna se da su crni magičari, alhemičari, a ovi drugi su kao malo beli što nešto pomažu, ali to je po njemu niža delatnost. Ja sam video da u stvari on ne razume. O tom se radi. On je crkveno-politička ličnost, nema sumnje, veliki prosvetitelj, nema tu zbora i u krajnjoj liniji u našim uslovima vrlo pozitivan čovjek. Mislim da je ateist. Mislim, jer, pazite, neuropsihijatar, on mora biti ateist. Jer ili je u bolesniku psihičkom đavo, demon, ili važi Freud, Jung i ostala. Bolest. Ili važi psihoanaliza, ili važi demonologija. Pa sad birajte. Tako da mislim da oni to moraju biti u izvesnom smislu, ali sam se začudio koliko ti ljudi sa ogromnim klasičnim obrazovanjem i sa velikim razumevanjem kulture i umetnosti, on recimo najbolje o Dostojevskom, posle Justina Popovića, ja stvarno nisam čuo da je neko bolje istako problematiku ili recimo karakterologiju likova Dostojevskog nego Vladeta. Ali kad je reč o nauci i kompjuteru, tu staje mozak. Zašto? Zato što je sve iz knjiga, to je sve Gutenbergova galaksija, to je sve spori mediji, to je sve dedukcija, to je sve razvijanje mašte, imaginacije, a ovo je nešto potpuno drugo. Mi 1895. godine s pronalaskom filma, u stvari, pa posle toga televizije, pa sad interaktivnih medija, mi smo potpuno počeli jednu novu civilizaciju, koja je u stvari civilizacija vremena, a sve ove do sad su bile civilizacije zasnovane na prostor. Mi smo civilizacija prva koja je zasnovana na vremenu. Nije to još došlo do svesti, ali fundamentalna fizika ne može korak više da napravi bez hipoteze vremena. Nema ni govora. Evo, ja pratim sve što rade u Evropi. Oni imaju, recimo, veliki stelarator. Znate šta je stelarator? To je fuzijani reaktor koji u magnetnom kontejneru, nema posude u kome to može da se drži plazmu, pa onda greju laserima. I sad, vi imate recimo na suncu vi imate fuziju vodonika u helijum na svega 5800 stepeni. Površina sunca je 6000 kelvina, to je negde 5700-800 celzijusa. Znači jedna jača reda. Ovi ovde, šta rade? 21 milion stepeni, jer oni povećavaju temperaturu da bi povećali pritisak. I u stvari kuvaju tu jadnu plazmu da bi dobili fuziju, ali krajnje bezuspešno, to se već godinama radi i samo je pitanje fondova i softvera. Tu nema nikakvu ideju. A sad ovamo isto kod Marseja prave veliki tokamak, torikalna je magnetna kartuška, to je ovako jedna spirala, da isto treba dobiju fuziju. Znaju, pošto Rusi probali to i vide da ne ide i napustili su taj princip, međutim, pošto su tu milijarde troše i pošto para ima za ludosti, onda, to je 1,5 CERN po fondovima, oni sada grade potpuno besmislenu mašinu u Francuskoj, 6 zemalja, da učestvuje naravno i Rusija, kad se troše pare, što da ne. I oni su, razumete šta vam, znači u Evropi u ovom trenutku imate CERN, koji direktno laže rezultate, CERN, to je skandal, to Higgsov bozon i to je koje što. Onda to se slažu i ovi fizičari, najnormalniji koji vide karakteristike čestice. Nemačka u Greifswaldu, I u Francuskoj. To su ogromne investicije, bez ikakvog izgleda na uspeh, bez prave hipoteze, i dakle,
tu nauka nema nikakvu šansu. A šta se s druge strane dešava? Imate, dakle, ovu socijalnu državu, internet koja raste, na kojoj živi Tesla i samo raste citiranost. Pogledajte, ukucajte Tesla, nećete možda pregledate, to su strane i strane i strane i strane. I to, i neprestano, 10 godina mu raste, da kažem, broj citata, jer se svi ljudi na njega pozivaju. I sad imate jednu populaciju, ja izvijem rano hrišćani, zaista liče na ljude u katakombama koji potpuno privatno, dakle, to su elektroinženjeri sa određenom vrstom duhovnosti, teslijanski, inspirisani Tesla. Hiljade ljudi na svih 6 kontinenta, koji u svojim sobama, u podrumima, u garažama, u štalama, u vikendicama rade teslijanske eksperimente sa idejom slobodne energije, sa idejom antigravitacije, sa idejom da su u stanju da transmutiraju materiju na neki način, ne ovako kako se to može, ali to toliko košta da ne, nego da tunel efektom, u stvari, preko trika. I, hoću da kažem, ti ljudi rade sa punim uverenjem. Kad vi odete kod njega u laboratoriju, osjetite duhovnost, osjetite se lepo, jer znate, to je kao nekad kad čovjek sretne sveca, pa svi demoni odlaze, sve nestaje, svi problemi odlaze. Takvi su pravi teslijanci. To su ljudi koji osjećaju budućnost i znaju da će to što rade doneti jednog dana dobrobit svima oko njih. I potpuno su inspirisani tom željom, a to je želja u stvari harmonije. Harmonija, to je ta lepota, ljubav i samilost. I kao rano hrišćani neka, tako oni isto rade, teoriju su sklonili u stranu, jer sadašnja teorija fizička ne pokriva eksperimente i džabe vam je da to čitate, to samo gubite vreme. Tu ima 3-4 knjige koje treba pročitati, ovo drugo je bez veze. I to ove originale. I hoću da kažem, oni to rade. I oni prave taj bypass, uključujući se direktno u kosmičko biće i krčeći jedan novi religijski put, jedan novi put do Boga, ali ovog puta na naučnom duhovnošću. I to je ovo što je rekla Helena Blavatski, koja to je teozofija, stvari spoj nauke i religije, ona je vrlo jasno rekla, kaže, nema više religije od istine. Pa dozvolite, to će i Tesla da potpiše. nema nikakve ovaj sud. Znači, to je u stvari vreme u kom mi živimo. Svom ekonomskog sistema i sa njim kompletne materialističke slike sveta. Uvođenje trećeg nivoa u naučno mišljenje, to je priroda samih fizičkih i naučnih zakona koja je kompletno, odnosno 100% duhovna, u potpunosti duhovna. Oslobađanje čoveka od nepotrebnog fizičkog i reproduktivnog umnog rada i najzad oslobađanje društva od hijerarhije, aristokratske po krvi, oligarhijske po novcu, vojne po sili, kriminala. Kriminal će potpuno postati besmislen ako imate sve što vam treba. To, da kažem, sem u patološkom vidu, ali ovaj kriminal iz egzistencijalnih razloga, to će, ili kao želja za bogatstvom, on će biti besmislen u društvu obilja. I zato ja to zovem u stvari jednom vrstom visoko razvijenog tehnološkog komunizma, rodovske zajednice, jer šta će biti političko uređenje, društveno-političko uređenje planete? Pa samo može biti rodovska zajednica. E vidite, američka, recimo, matrica civilizacije ne radi u Kini, ne radi u Indiji. U Indiji oni su uzeli američku tehnologiju, sve prekopirali što treba, ali ostao konfucijanstvo i ostao je taoizam. Jer imate Singapur, gde konfucijanci vladaju. Kad je trebao se pravi metro u Singapuru, došao je Feng Shui majstor i rekao, mora ovuda metro. Jer su se uhvatili za glavu, kaže, da, to je more, pa ne znam, soliteri, pa kako ćemo, pa... tu mora, kaže, metro. I to košta koliko košta, konfucijanac protero metro. E, hoću da kažem, to je, znači, ta matrica nije tamo radila. A ne može da radi ni indijska matrica religioznosti, ne može da radi, recimo, u Americi, ne može radi. Ona može kao jedan deo kulture, kao što u Engleskoj prihvaćeni Krišnamurti, da kažem, hinduisti i Dalaj Lama, to sve u redu. Ali ne može to da funkcioniše planeta. A rodovska zajednica, svi jednaki,
svi jednaki, svi individualni, svako svoju informaciju može svakom da pruži sve besplatno. I imate ekonomiju u stvari informacija ili ako hoćete robe, ali proizvedene veštačkom inteligencijom pomoću besplatne energije, pomoću slobodne energije, znači šta košta, pa ne košta ništa. I u tom trenutku u stvari vi imate društvo da je čovek oslobođen za duhovni rad. Hvala. Hvala profesoru Abramoviću, njegov multidisciplinarni pristup uvek je imao puno odjeka, mnogo pristalica, u ostalom i ovaj pljesak je nešto pokazao. Pa takvo je vreme. Ja bih samo dodala da nije situacija tako jednostavna. Ovo je kraj zapadne civilizacije, kraj zapada kakvog smo znali, a da istovremeno ne postoji ideja koja može da se materializuje kroz institucije i kroz svakodnevni život. I to je sada jedan sukob, ne zna se koliko će on trajati, koliko ćemo mi koji smo ovde prisutni doživeti neku harmonizaciju. Ovo što vi pominjete zvuči na jedan način logično, a na drugi utopijski. To je jedna pozitivna utopija. Ja nikad u svojim istraživanjima ne izbacujem jedan faktor, a to je urođena agresivnost čoveka i potreba čoveka da drugo ljudsko biće podredi sebi. I zato su sve komunističke ideje i utopije padale upravo na tom ispitu. Naravno, nisam ovo rekla sa idejom da ovo večerašnje predavanje obezvredim, već da otvorim pitanja, a sigurna sam da su neki već nestrpljivi da se jave za reč. Izvolite. Dobro, izvolite. Kako vi reagujete na ovo da je čovjek udruženo? Želja za moći na drugim bićima. Pa, pitanje je kako reagujem na to da je čoveku urođena želja za moći nad drugim bićima. Ja mislim da čoveku nije urođena želja za moći, čoveku je urođena želja za prijatnošću, ako je za nečije. A to je, pogledajte, dete u majčanoj utrobi, neće ono nikakvu moć, nego hoće da mu na fina fetusna tečnost daje sve što mu treba. Mi u savremenom svetu, ako mi napravimo takvu jednu harmonijsku situaciju, a to je pomoću nauke moguće, kažem vam, glavni su naši problemi, bolest, starost i smrt, to su tri prava problema. A to, da li je Džingis Khan osvojio baš ceo svet, jer mu je ostalo još neko pače, e pa, izvinite, ja to ne smatram pravim problemom. Mislim, eto. Inženjer Gašević, jesu. Znaš šta, ajde, jel vas ne mrzi, samo dodajte čoveku da... Ja odlično govorim, čini mi se da ću se dobro čuti. Može. A može ovako. Ja vas, gospodine profesore, prvi put danas vidim. Vaša izlaganja sam u potpunosti pratio i imam svoja viđenja i svoja istraživanja koja sam počeo jako davno kao elektroinženjer, ne verujući svojim profesorima, poput Mike Ranojevića, kada me je prvi put govorio o vakumu kao da me čekićem zveknuo u glavu, a onda pokojni profesor dr. Branko Popović, takođe, kada sam se kao student suprotstavio i rekao ja ću položiti vaš predmet iz teorijske magnetike, dobit ću 10, ali neću celoga života, prestati da istražujem, da dokažem da ne postoji vakum. Dakle, ja sam napravio jedan rad koji sam 2009. u Zavodu za intelektualnu svojinu zaštitio, pa dopunu 12. pa 16. pa juče četvrtu verziju, zadnju, dovoljnu za to. Dakle, zastupam vaše mišljenje, komunikacija između najsloženijeg bića na planeti čoveka i kosmosa u vidu hologramskih slika koje stižu i koje primamo najsavršenijom antenom koja se naziva mozak. Tesla je govorio o toj nauci, 1903. su mu uništili generator koji je radio na principu hlađenja etera i zabranili su.
Na sreću, Rusi su kupili, pa imaju. Tesla je tu energiju, kao poseban vid energije, objasnio longitudinalnim elektromagnetskim talasima skalarnog tipa koje ne postoji i ne priznaje naša nauka i koje Maxwellove jednačine ne razumeju. One su samo vektorske, a Tesla je dokazao skalarne. Skalarni talasi su ti talasi koji nose tu energiju koja se može i emocijama prenositi i primati. Neću mnogo da komplikujem, ja se zahvaljam vama, izuzetno mi je čast što sam čuo ovo. Moja teorija koju sam ja prijavio ima simboličan naziv, pismo pisama. U njoj postoje tri teorije. Prva teorija je teorija koju sam nazvao opšta teorija pulsiranja vaseljenske energije i materije. Druga teorija je kriva duhovne energije Srba u funkciji vremena i treća je dokaz svemirskih konstanti vezanih Eulerovim identitetom. E, pi, fi, i, 1 i 0. U svemu je tamo definisano. Naravno, konstanta zlatne sredine po Fibonačijevom redu je suština etera. Eter je idealni fluir sastavljen od beskonačnih vibracija i savršenog mira. I tako dalje, neću da komplikujem. Ja sam popio, evo ako, šta sam još izračunao? Ja sam izračunao, postavio sam matematički model i izračunao 2009. da će 2021. prve biti skok. Ne, ali sam se 2012. ispravio. 2023. dolazi do kvantnog skoka u Srbo-Teslinijanijumu. Nauci o Tesli i Srbima. Mi smo ti. Zapamtite, 2023. je kvantni skok. I ništa više neću. Čućete dalje. Izvinjavam se. Ma, naravno, pazite, kontinuum može da se na unutra deli samo po zlatnom preseku, jer je to kontinualna proporcija, a ne da ostaju rupe. Ne može da ostaju rupe u kontinuum. Samo zlatni presek radi, to ste u pravu. Nije mnogo veliki, ima za sada 180 frakcija, ali teraz ćemo do 1000. Pa da. Bravo, razmenit ćemo posle ove, da vam pošalje neke info. E, da li ima još, ima neko da suprostavi ekonomiji, da traži čvrstu valutu, zlatni dinar. Pa nešto mi ja na tu temu. E, izvolite. Naravno. Evo, izvolite samo da, evo ovako. Tako je. Pa pošto je u osnovi tema ekonomija u svjetlu novog svjetskog poretka, onda to je bio ono, da kažem, za mene razlog da dođem i da čujem šta ima novo na tu temu. Naravno, koliko sam ja to razumeo, ovdje smo bili uglavnom na polju, da kažem, visoke nauke. I sad je pitanje kako u stvari te elemente integrisati nekako ili kako u stvari spustiti na teren svakodnevnog života, kako u stvari mi dok dođu ti... Sve samo da vam kaže, ne može internet, nema teren svakodnevnog života, svi su na kompjuteru, život prelazi na kompjuter. Ne može... Novac se ukida, potra, svi će biti elektronski. U redu, znam, ali mi, profesore, kad se kaže ekonomija, onda ekonomija je jedan širok pojam koji podrazumijeva niz elemenata, a koji nisu samo novac. Sve bivše, sve u muzeju, svi elementi bivše. Znam, ali profesore, mi svaki dan moramo otići u prodavnicu, svaki dan moramo napraviti neki novostvorenu vrednost kako bi mi, kako bi rekao, pozitivno ekonomski funkcionisali. A to još uvek je tako. Ali, dakle, kako u stvari da savladamo to neko vreme koje je ispred nas? Pre svega sad pričamo o kriptovaluti, pre godinu i po dana niko ovde nije znao za kriptovalutu. Znači, sad pričamo o kriptovaluti kao i vi, evo, dozvolite mi. Čovjek kupio stan, ja ga znam. Pa da, razumem to.
Razumem. Kupio ga za 20 dolara, Bitcoin je došao na 15.000 dolara. Prodao ga i kupio. Ja sad ovaj, sad tu ima, kad je u pitanju ta kad je u pitanju kriptovaluta, tu ima i da kažem neki drugi pogleda. Koji? Ovaj, vidite, ovaj, s obzirom na to da sav ovaj papirni novac koji se generiše i koji je on u prometu, koga koristimo mi svakodnevno, koga u stvari u prometu imaju banke, ovaj, koga koristi država i tako dalje, naša država i sve države svijeta, one počinju sa jednoga mesta, a to su Američke federalne rezerve. Znate. Ovaj, jeste. Amerika je davno shvatila u stvari da štampanje novca je njihov najveća pesnica, najveća snaga. I onda su napravili ovaj haos od svjetske ekonomije, zahvaljujući tome što su štampali nekontrolisano novac i plasirali ga po njihovo nahođenje. A ne po ekonomskim zakonitostima. Znači, mi smo nekada učili, učimo i dan danas, istina slabije, ovaj, nauka o financijama gdje se tačno zna šta je novac, i da je novac ekvivalent. Novac je ekvivalent, jeste. Međutim, pošto je Amerika napravila sebi takav, odnosno duboka država, znači, smatra se da je duboka država... Ovo je borba najdublje države, vojne protiv duboke države koje finansira. Molim vas, ovaj, u jednom momentu su, koliko sam ja informisan, znači, trgovci zabranjeni robama, došli na ideju da, odnosno, potegli su veliki novac, da se napravi sistem, odnosno, softver, recimo, koji će omogućiti da oni međusobno ovaj, transferišu novac, plaćaju jednim drugima, da je taj sistem decentralizovan, odnosno da ga ne kontroliše država. Tako su trgovci droge, trgovci oružja ovaj, platili najpametnije ljude koje su angažovali najmoćniju u tehnologiju i došli su do kriptovalute. Tako je nastala kriptovaluta. I to je Bitcoin. Znači, to je prva kriptovaluta na svijetu. I ona je decentralizovana. Znači, ona nije centralizovana nikak. Tako da ne stoji, po mojom mišljenju, da ovaj, američki predsjednik sada sa njom čini ovaj, neke akcije. Istina je... Samo drugo da vam kažem. Ja? Vidite, direktno kriptovalutu je NSA, National Security Agency America. Uh-huh. Naravno da oni drže i drogu. Recimo, droga je u Vijetnam bila transferisana, odnosno transportovana vojnim avionima, da. I tako dalje. Tako da ja posjedujem jednu od kriptovaluta, reću vam, ja posjedujem jednu od kriptovaluta, ovaj, tako da kroz neki proces edukacije, ovaj, lično smo mi edukovani na taj način da je do Bitcoina, da je Bitcoin nastao u stvari iz tih. Ovaj. Posle tačno, toga, molim vas. Molim, da. Nije tačno da su se trgovci drogom posamostalili pa napravili Bitcoin, nego je američka država koja kontroliše trgovce drogom napravila da, Bitcoin, da, pa jedan deo transfera ide a. Šta radi Severna Koreja? Da, moguće. Ovaj, evo ja ću završiti sa ovim, pretpostavljam da će i drugi nešto da ovaj, pitaju. Ovaj, sa konstatacijom da mislim, dakle, ja lično verujem u kriptozapis, znači, verujem u kriptozapis, znači, on je, kako stvari stoje, nepromenljiv, ne može se kopirati, znači, on u odnosu na ovaj, slabosti koje ima papirni novac je apsolutno ovaj, u prednosti i moje uverenje je na toj strani da u stvari kriptovaluta treba da zameni papirni novac. Slažem. Eto. U tom procesu će banke koje ste pomenuli, potpuno će one biti nepotrebne. One će potpuno da ispadnu iz igre, a u stvari mi, pojedinačno koji smo nosioci kriptovalute, ćemo imati svoju banku na svom aparatu. Tako, jedino što bi ja dodao, sljedeća faza je onda ukidanje novca potpuno. Ne treba nam novac, sem kao obračunska. Pa dobro, i ovo je novac. To je novac. Za sada je to da, je novac. Ne, kako, treba će nam novac. Tačno je kako kaže. Evo novac, kao je spomen. Pravo ste. Javio se Vladan Stanković, izvolite. Dobar dan.
ili dobro veče. Ja bih nešto pitao u vezi ekonomije i teslijanstva. Propustili ste da napravite paralelu, mada kad smo slušali sve išlo ka tome, da se zapravo ovde radi oko ove velike ekonomske krize u sledećoj činjenici. Izgubljena je protočna funkcija novca. Radi se o sledećem fenomenu. Znači, novac koji je imao funkciju razmene, gomilanjem novca i potpuno pogrešnim neoliberalnim ili liberalnim, neoliberalni to je samo jedna modifikacija tog nesputanog liberalizma tržišnog, je doveo do toga da se novac zapravo smestio u gornje strukture upravljačke elite. I on se zapravo zaledio tu. Novca ima, međutim on je izgubio protočnu vrednost. Slična situacija se desila kada je Tesla ponudio ljudima, čovečanstvu, energiju. On je ponudio slobodnu električnu energiju. Međutim, neki ljudi poput Edisona, Westinghouse-a i tako dalje su hteli da zarobe tu energiju da bi mogli njome da manipulišu i da bi mogli da zarađuju. Da bi mogli da zarađuju na tome. Mislim da tu postoji značajna veza između te dve stvari, bar iz ovog vašeg izlaganja kako ste ga sjajno izneli. Znači, to je više jedna konstatacija. A moje pitanje je sledeće. Mi živimo trenutno u eri vizuelne civilizacije. Ja se bojim da je intelektualna delatnost, bar u formi u kojoj je postojala do sada, pomalo prevaziđena. Naime, šta se dešava u psihičkoj sferi mlađih ljudi? Oni nemaju koncentraciju, njihova koncentracija je minimalna, ona je svedena na tu sadašnjost, ali sadašnjost koja je razdrobljena do u beskonačnost, ako može tako da se definiše. I ti ljudi nisu u stanju da čitaju knjige, bojim se da su sve manje u stanju i da slušaju i predavanja, i njihov um je zarobljen u vizuelnu sferu. Da li mi živimo, tako je, u vidu sličica, audio zvuka, odnosno tona, i nekakve statičke slike ili dinamičke slike, odnosno video filmskog zapisa. Da li mi sada idemo ka nekoj eri obrazovanja u kojoj ćemo sav naš stvaralački rad i potencijal morati da upregnemo u taj video-audio oblik. Ima na tu temu već ozbiljnih dokumentarnih filmova koji razjašnjavaju fenomene, recimo, propasti vizantijske civilizacije u privredno-ekonomskom smislu, koju radio jedan ruski monah, ne mogu imena da mu se setim, sjajan je film koji traje preko 2,5 sata. Tako je. Tako je, koji je napravio zapravo knjigu u video, audio izdanju i koje je gledalo nekoliko desetina miliona ljudi do sada u svetu. I šta mislite o tome? Eto, to su moja neka razmišljenja. Da, Sumrak imperija. Da vam kažem, osnovna stvar je prvo, što internet je tržište za ideje. To s novcem maltene nema veze, to imate 1000 dinara, uplatite internet ADSL i vi možete ceo mesec dana da svoje ideje transmitujete preko sistema koji uključuje 4 milijarde ljudi. Dakle, ja moju ideju, kad je stavim na internet, ja je samo umnožavam, ja je ne gubim. O tom je reči, to je potpuno jedna drugačija psihologija u odnosu na klasičnu ekonomiju. 4 milijarde. Pa ne može, ali to je potencijal. Ok, ali to nije tačno. Šta nije tačno? Nije tačno. Vašu ideju koju vi prezentujete, recimo putem Facebooka, možete vidjeti vrlo malo broj ljudi, zavisno od... A koliko je to? Koliko može? Pa ne znam, kako kome, zavisno. Pa kako kome, pogledajte rok pevačima koliko gleda.
To su po 20-30 miliona minimalno pregledi, pa onda na 50 mesta na Facebooku, pa izračunajte koliko vidi. Nije tako baš. Svaki je čovek običan. Nema neobičnog čoveka, sve to prirodni proizvod. I božanski. Ja ljude... Naravno, evo samo da kažem ovo, vidite, dakle, evo kako ja gledam stvari, može se gledati na razne načine, ali ja, evo ovako, či ja imam određenu ideju, ja pustim tu ideju u da kažem, ja ne gubim ništa, znači ja tu ekonomski nisam oštećen, naprotiv, dobio sam ogroman broj istomišljenika kako sam ljude ubedio. Mozak je elektromagnetski oscilator, op, ja pravim egregor, to je astralni krug istomišljenika, meni vraćaju, šta mi vraćaju? Vraćaju mi rezonantnu simpatiju, dakle, direktno, da kažem ono što bismo rekli običnim jezikom, ljubav. To je ogromna stvar. A sad za ovo, i dakle, vi kažete, deca su rascepkana, 101 sadašnjost, ne znaju, nemaju koncentraciju. Vidite, teslijanstvo će biti integrativna ideja. Tog trenutka on će samo da se koncentriše na određenu ideju, jer ima ceo transmisioni mehanizam do publike već rešen. Znači, nema problem odruštvljenja svoje ideje koje ste imali u svim klasičnim društvima. Gde umetnik sedi jadan u hladnoći na tavanu i ne zna šta da radi sa svojim umetničkim delom, ili naučnik koga niko ne razume. Neće više biti takve situacije. Potpuno se stvara jedno novo društvo. Dakle, deca će upravo morati da eliminišu sve ono što nije direktno njihov interes koji sledi iz koincidencije ili podudarnosti univerzalne svesti i njegove individualne svesti koje interno vreme duševnog sistema elektromagnetskog kompleksa, koje u stvari je ništa drugo nego njegovo ja. Dakle, to je nešto što imate opisano u indijskoj filozofiji u Upanišadama, to se danas ostvaruje preko interneta i nije slučajan susret Vivekananda i Tesla. Pa znate šta Vivekananda piše, Ramakrišnina misija, šta on piše natrag u Indiju? On kaže ovako, kaže Tesla je po svom poreklu iznad porekla nekih od... Teslino rođenje po poreklu iznad porekla nekih naših indijskih bogova kao što je to Višnu i Šiva, a kaže, osetio sam i dah samoga Brame. Zašto? Tesla svetle u mraku, a to je Indra baca gromove, to je njihov Ilija Gromovnik je Indra. I tako, i ono kaže, vide u stvari božanske emanacije, plus što je Tesla bio čovek posebnih psihičkih moći i to je ovaj odmah osetio. Zašto to kažem? Zato što je to jedini put, ne samo za čovečanstvo, nego posebno za nas. Pa mi kad budemo poverovali u Teslu, ne u Teslu lično, ne na taj način, nego u naučnu duhovnost, pa primetili ovu decu iz matematičke gimnazije koju niko ne primećuje, koju 20 i neku godinu osvajaju, pa svake godine se bore za putnu kartu, a zato naravno svi ovi drugi imaju što... E, kad njih budemo primetili, pa budemo primetili, ja znam lično te ljude, ove koji po garažama prave teslijanske eksperimente, ima ih u Beogradu, koji su plemeniti ljudi, plus što su naučno obrazovani i plus što u stvari žele sebe da ugrade u društvo. Pa nemate plemeniti, sve što imaju da daju, niko neće da uzme, a hoće da uzme ono što im ne treba ili ono što će im doneti zlo. A to je, recimo, materijalno bogatstvo, mislim, za koji stremi svaki danas član SNS-a. A to je reality show. Dozvolite, ja sam išao, mene je zvao Biba Struja na reality show na Parove, ja sam odmah otišao da vidim šta je to. I šta sam zaključio? Pa to je isto, ljudi, rodovska zajednica. To je klicar, šta je to? Nego 30 ljudi sedi i priča šta hoće šeta. Zamenite tih 30 ljudi sa pravih 30 ljudi, filozofa, duhovnih ljudi, naučnika, imat ćete isto to, imat ćete rodovsku zajednicu, ali najvišeg tipa. Ja govorim samo o modelu, o formi, to je isti taj model. Zašto je taj model zanimljiv za ljude? Zato što kolektivno nesvesno osjeća da je to put preobražaja planete, to se već dešava i ljudi naprosto su privučeni time što je u stvari budućnost koja je u njima već anticipirana, odnosno već, da kažem, ucrtana. Luka Joksimović se javio. Evo, izvolite. Prvo da se našalim, vi ste mi upravo uskratili jedan deo mog malog uvoda. Sve ovo o čemu govorite, što tiče o svesti, odnosu svesti ega, individualnog, kolektivnog, sve to stoji u Upanišadama,
objašnjeno na taj izvorno duhovni način na koji su to mogli u to vreme da objasne, a vi dajete naravno sada savremenim jezikom, uz pomoć savremene nauke, Tesline posebno, dajete razjašnjenja onoga što su ti drevni ljudi u Indiji ili pa i Kini na Tibetu već saznali iskustveno. Znači, sve su kroz to iskustvo oni imali, znači kad reči o tom vremenu kao večnoj sadašnjosti, odnos vremena prostora, etar, oko njih postoji prvo onih pet elemenata, zemlja, voda, vatra, vazduh, etar. I oni su to kroz čakre objašnjavali, kroz tu, da kažem, pranično, kroz pranično telo, za koje tvrde da postoji i u čoveku i da je čovek saznan da ima to telo, a i da čitav kosmos ima isto jedno takvo telo. To je nešto kao i što je Demokrit govorio, mikrokosmos i makrokosmos postoji jednačina, identitet, a to govore isto tako u tantrama, da ono što je ovde, to je tamo, ono što je onde, a tamo to je i ovde. Tako da, to je, mislim, zanimljiv deo i to je jako dobro, mislim da to uspešno radite i da je, ono što ja ne delim sa vama, to je možda toliki optimizam u smislu da je to, vi govorite tako kao da je to na dohvat ruke. To, živi ljudi tako, rade oko nas. Jasno, to, dešava se to i nadajmo se, u stvari, ja mislim da po tom kosmičkom univerzalnom zakonu, da će to se i desiti. Međutim, ono što ne delim sa vama, u stvari to će biti moje pitanje, biće vrlo mukotrpan put, jer kao što danas neko posude papirni novac koji pretvara u elektronski novac preko ovih plaćenih kartica, stiče bogatstvo na taj način što mi smo pre imali tako roba, proizvede se roba, pa se to prodaje, pa postoji neki ekvivalent koji je realniji, pa ne znam, postoje, ne znam, zlatne rezerve, pa opet se definiše vrednost tog novca prema tim zlatnim rezervama. Sada je počeo novac da stvara novac, znači već samo idemo, pratimo tu liniju kredita, kreditne linije, međutim, i dalje ostaje nešto živo, znači da bi čovjek vratio kredit, on mora da uloži svoj rad, znači on prosipa, ulože svoje znanje, energiju. E sad, a zašto mislim da će biti sa tim bitcoinima ista stvar? Pazite, znači, ko će posjedovati te bitcoine? Pa ne mislite valjda da NSA pravi nešto što će da bude dobro za čitavo čovečanstvo? Pa, dobro, ali opet, znači, gde su tu srećni ljudi? Mislim, vi ste tome govorili o bitcoinima kao nečem fantastičnom, znači, ja ne delim to mišljenje vaše, da, pa čuli smo. U redu, to je, znači, to je... Slažem se ja s vama. Dajte mi odgovorim, baš dobro što je stigao, Heidegger, vraćam. Da. Nekude što od Srbije, poslije tog Srbije, imamo da svane sve. Heidegger nikad nije izašao iz nacističke partije, ostaje do kraja, nego kad se raspala partija. Kad ne veruje u Bitcoin, tako mu i treba, da je verovo, e. Ne, šalim se. Pitanje je, na čemu ba, mislim da ovo ste rekli, da kako vojna, sada ta duboka, to duboko vojno jezgro, sada je u konfliktu sa oligarhijom, sa tom dubokom državom oligarha, na čemu bazujete, po meni to samo hipoteze, ali to govorite kategorično, znači na čemu bazujete to saznanje, na čemu ga zasvijete, da su sada vojna, ta struktura, najviša piramide vojne, koje mi ne vidimo da se dojede u pokoj te trh, i ta oligarhija, vrhuška, su u konfliktu, su već sad rati među sebe. Na čemu zasnivate to saznanje? Zasnivam na tome što je Trumpov stric bio Teslijanac, rođeni stric Trumpov, John Trump je dobio iz Tesline sobe i iz arhiva sve te stvari. Ja, kad sam to pročitao, to je bilo, to je objavio FBI 15 dana pre izbora Trumpa, meni je onako kao da mi se otvori, na viziji baziram direktno, otvori mi se vizija i ja shvatim, rekao, Trump će biti izabran, ali to je ta...
Jeste, to sam tamo i rekao ja i pre toga, kao što vam sad kažem da Putin neće biti izabran. Evo, po istom principu, nego će dovesti drugog čoveka iz vojne struje, jer u ovom trenutku, da kažem, ta crkvena, da kažem, ideologija koju sprovodi Putin, ona ograničava ruski transnacionalni, imperijalni, pa da, taj put, tako da oni moraju da dovesti, inače će se zatvoriti, pa će biti Rusija dokle kube pravoslavne crkve, to je malo, oni su svetska država, to je i teritorija im to govori. Tako da kažem da ja to nemam ja, niti imam te informacije, nego imam osjećaj i određenu viziju. I kad mi se sklopi to logički, ja onda donesem zaključak. I nisam nikad pogrešio. Samo slušam srce kako treperi. To mi je glavni... Intuitivni, da. Pa ne možete znati kako bi znali. Znaš, nego prosto ovaj... Da. Rajnil se o tome pisao, znači o toj nekoj jadi političke elite, vojne i ove ekonomske. Pa ima tu nekih činjenica, ne znam, sad brzo ću vrlo. Helena Blavatski, ona je Blavatska po prvom pukovniku ruskom od kog je pobegla u Indiju pa postala sveta, uspostavila vezu sa velikim belim bratstvom i tako dalje u Adjaru, to je početak. Međutim, na kraju se udala za pukovnika Olcotta, Jamesa Olcotta, američkog pukovnika u Filadelfiji, koji je napravio teozofsko društvo i posle njene smrti on je bio prvo general, dobio čin generala, a onda je bio i ministar odbrane SAD-a. I sad kad ja gledam po ezoterijskim, da kažem, principima, vi vidite da je duboka veza između ruske i američke vojne strukture. Toliko je to dobro radilo da evo sad Trumpa optužuju da su ih izabrali Rusi. Pa to bi bio potpuni apsurd kada ne bi bilo činjenica koji pokazuju da je to osnovano. Jer kako bih rekao, oni fingiraju te sukobe. To je nešto drugo, to je sad druga priča. E, u tom smislu sam ja shvatio da ovako kako je, prvo posle one ogromne krize gde su oni imali te hedge kredite takozvane Amerike, kredit na kredit, pa na kredit, pa to, mislim, 1 prema 50, prema 100 je banka davala kredite. Da to ne može. Mogu li ja da dodam nešto? Kako ne? Ne mora taj misli. Gde ste? Ja sam imao apsolutni osjećaj da će Trump pobediti na bazi potpuno drugih pretpostavki. A to su čisto ekonomske pretpostavke. Znači, ovo što je duboka država Amerika uradila u pokušaju da osvoji čitavi svet, ona je zapustila vlastnu državu. Tako da je ekonomija američka propala. Ljudi pričaju koji su tamo bili, ja nisam, ali da po mnogo tih elemenata koji se vide golim okom, se Amerika u stvari može tretirati kao siromašnu državu. Dakle, ja sam osetio, u stvari, isto kao što ste vi na bazi određenih pretpostavki, da je u stvari sazreo momenat, znači, za problem. I ja više, znači, bih, i tako se i ponašao, i u stvari ja sam od tog momenta kad sam pretpostavio da će Trump pobediti, video u stvari da je to, ako on pobedi, trenutak velike promjene za čitavi svijet. Yes. Ja sam od tog momenta počeo u stvari da prvi put u životu da kanizio si neke svoje političke stave na Facebooku. Od tog momenta. I sad vi možete pogledati, recimo, to je već godinu dana, nešto jedan kontinuitet, na primjer, ako koga to zanima na mom profilu. Ja lično mislim da ta konfrontacija istoka i zapada se ono uspostavlja, da nikako ona odnosno, da mi ne živimo sad neko sa dejstvo njihovih interesa, pogotovo vojni službi. No, mislite da sarađuju ili da ne sarađuju? Mislim da ne sarađuju. Lično se radujem Trumpov, odnosno Putinovoj pobedi. Jesi toliko. Vladimir Sarajević. Samo sve da kažem, druge promene koje idu u plug vaše izlaganje večerašnje je da su se zamenile politika i vojna sila. Nekada je vojna sila korišćena u ostvarenju političkih ciljeva, a danas je politika u funkciji ostvarenja vojnih ciljeva. Ja ću reći samo jedan primjer, pročitaj Renteja Viljama Vinera,
pismo Gerhardu Štrederu, Gerhardu Štrederu iz Bratislave, ni godinu dana posle obnovljene Jugoslavije, gde u jednoj tačci kaže mora se otvoriti teritorijalni put između NATO-a i Turske, to je jedno. Drugo kaže mora se ispraviti ono što je Eisenhower propustio da uradi, da se Amerika bazira, da se ona, kako bih rekao, instalira na Balkanu. I treća stvar koja je rekao, Srbiji se mora zabraniti svaki razvoj. Mislim, ovde nisam htio da govorim o što se odnosi na Srbiju, nego da znamo da je sada i ta situacija, ja potpuno verujem da je vojska iz toga. Ovom Bitcoinu, koga vi verujete, znate, ja ne znam koji je taj regulator, Bitcoin više nije 20.000, on je neki dan pao. Znači, da stopu, ili skupio je život u šteđevinu. Da, to je isto što je radio i jezda kod nas, mislim, to ste te vidu priču. Govorite o američkim rezervama, pa to je nešto, samo da kažem to, američki, ovaj, koji štampaju te dolaze. I tu, kad su hteli, kad su bili pokušaji da se nafta i ovo rudno bogatstvo i tako dalje iskazuje u nekim drugim valutama, to je nešto zbog čega je mogu izvesti svjetski rat. Amerika to žestoko zbog tih bira, ali neke druge stvari se događaju na drugoj strani i ja mislim da će biti spas ovo o čemu vi govorite, kad se to sve jednom razvije i kad svega to da ne bude bilo. Nemojte jednom kriptovalutama, ja sam tu u vrlo, vrlo blizu, ima 1000 kriptovaluta, nije samo Bitcoin. To je jedna prevara neviđena, mislim, i to. Izgleda da ste vi u pravu oko toga što ste kazali da je američka privreda, uopšte država, ekonomije, njena snaga bila prenapregnuta tom dugodecenijskom Wilsonovskom politikom svetskog intervencionizma i mesijanstva. Sad tu ima onaj faktor protestanata koji veruju da su Sjedinjene države novi Izrael i da će oni uspostaviti novi Izrael u svetu. I to je ta mesijanska poruka gde oko 40% biračkog tela republikanske stranke u startu zna za koga će da glasa, glasa za republikance. I onda se okupljaju ove manjinske grupacije, glasaju za demokrate i to je tako išlo. E sad, to je išlo do jednog trenutka kada je američka infrastruktura toliko postala trošna da je pretilo urušavanje same američke infrastrukture iznutra i onda je Trump izašao sa kampanjom gde kaže da učinimo Ameriku ponovo jakom i moćnom iznutra. I to je sad taj izolacionizam ka kome se ide, da bi Amerika ponovo postala jaka iznutra, da bi mogla onda za koju deceniju da igra neku novu ulogu svetskog policajca na... To je isto kao u firmi koja je pred stečajem. Znači, mora se podvući crta i videti šta od... Da, samo još ovu jednu rečenicu. Ovdje Trump je uradio isto što i Vučić radi sa Srbijom. A znaš šta je on uradio? On je... Ali moram da vam kažem, izvinjam se, da mi ne ode ni... Znači, o čemu se radi? Vidite, Amerika je bila mnogo dužna Kini, e sad, i svu proizvodnju su izmestili u Kinu i kaže Trump, jao, moramo biti ekonomski uspešni, inače ne možemo da držimo vlast, to u Americi je čisto. Prema tome, kapital iz Kine, ba da u Ameriku, ali ne kao američki, nego kao kineski, pošto trećina Amerike je u stvari kineska, da oni vraćamo da zaposlimo Amerikance. To je isto što radi Vučić, ovo što daje pare strancima. Potpuno ista stvar. Ajde, opšto. To samo izgleda. Mene zanima, profesore, da li znate možda kako su uspele Severna i Južna Koreja da se dogovore da nastupaju pod istom zastavom na olimpijskim igrama? Pa jednostavno. Amerika radi sa Severnom Korejom, a Južnu će Severna da priključi. Eto tako. Tako su se dogovorili, naredila Amerika. Šta? Pa Trump, pa to vam kažem, najveći deo Bitcoina, a Bitcoin je instrument za rušenje celog ekonomskog sistema je u Severnoj Koreji. Pa ko je važnije onda za Ameriku, Severna ili Južna Koreja? Pa Severna, naravno, a Južna, nikom ništa. Pa da. Izvolite, umetnici, izvolite. Ne treba, hvala mi. Samo ću nešto da dodam ovako laički, pošto ste vidim ovde svi naučnici, samo ja nisam. A niko od vas očito nema naučne dokaze za to šta će se desiti. Pa, verovatno će biti tako da svakome prema veri dođe onako kako je li treba. I
meni se najviše sviđa vaš stav suštinski, pošto vidite dobro i samo dobro. Hvala. Jeste tu. A sve vam se u stvari sadrži u molitvi Oče naš. I to je to, to vam je sve. Slažem se, čak i za nas nek više radi ta molitva sa Oče. Ne znam, eto, samo sam došla. Oče, Sine i Duha Svetoga. Hvala. Ja, da kažem, poštujem svaku reliku. Da čujete, gle, ja se držim Dekartove rečenice, mislim da je to najbolje rečeno. Kaže sledeće, svaki razuman čovek mora verovati u Boga. Eto, ja se, a sad u kog Boga i da li je u pravu ovaj levo ili to je druga priča, ali je, znate šta, izvinite, je, nama su Jasenovac napravili hrišćani, je li tako? Jeste. Šta ćemo tu? I tako dalje. Nije prosta stvar u vezi sa hrišćanstvom, ali druga je stvar, hrišćanstvo pre Hrista, za svako poštovanje. To su pravi hrišćani, oni koji su u Sinajskoj pustinji, sedaju tamo da nigde ničeg nema, sam bio u manastiru Sveta Katarina, baš da vidim te isposnice, to je 1300 godina najmanje pre Hrista, još u doba Mojsija. To su hrišćani. I Hrist je poslednji, da kažem, pravi hrišćan. E, posle je uzela država stvar u ruke i dalje znamo šta je to. To je kad je postala rimska zvanična vera. Nebojši Vukelić. Pozadu. Onaj sa radicom. Dotakli smo se duhovnosti opet. I ja bih tu dodao, što se tiče duhovnosti, znači to je početak i ono čemu se treba vratiti, da bi se ljudski rod sa stranputica vratio na pravi put, jel, moramo se vratiti tome. Ja sam došao do tri neke, to je moj prijatelj Luka Barbat nazvao samo zapovesti. I mislim ako bi se to prihvatili, da bismo i onu prijatnost o kojoj ste vi pričali, koja je urođena, zadovoljili, znači prva je ne ugrozi, znači ne samo mi međusobom, nego uopšte. Druga je pomozi, ali pod uslovom da je zaista pomoć i potrebna, jer nekada mi pod time da pomažemo znamo i da odmognemo. A treća je, treća je usreći. Ako se toga budemo držali, budemo okrenuti jedni drugima, znači, i tako razmišljali, onda ljudski rod ima neku šansu da... Evo, ja se izvinjam, potpuno se slažem s vama, samo bi to sve uprosto. Evo, recimo vi, ja, na primjer, ovako. Vama nešto treba, ja mogu to da učinim, ja hoću to da učinim, a meni nešto treba, vi možete da učinite, vi učinite meni. Raj na zemlji dok se kuva. Ništa, evo, sve to potpuno prosta stvar. S tim što, ako ne mogu, nema ljudi. Niko je toga učiti, još. Svi samo, svako. Velja. Ali evo, to što ste rekli, vi... Meni, ja, vama, to je, Vlade Danijelović kaže, to je izvor korupcije. Kad je njemu onaj student prišao i rekao mu, samo... Ne, ali samo da gledam. On je rekao ovako, kad je student... Ma dobro. Kad je ovaj student prišao da ga časti kafu, znate, i on je rekao, ne, nemojte mene čašćavati, vi častite drugog, taj drugi nekog drugog, i tako ćemo usrećiti mnogo više ljudi. Dakle, ovo što ste vi razgovarali sa gospodinom je, ok, on vama, vi Dubravki, Dubravka meni, i tako nas je mnogo više zadovoljni. Jer to je ono što ste vi rekli, kad se deli, kao i ljubav kad se deli, ona se uvećava, znate. Ali hteo bi, već kad sam se dokopao mikrofona, da kažem nešto malo pre kada je kolega govorio o ovome, šta je zapravo novo u ovim vremenima takođe. Uvek su i ekonomski i vojno jače civilizacije pobeđivale prethodne. Danas mi imamo najzaduženiju zemlju na svetu, to je Amerika. Jednu zemlju koja ekonomski apsolutno nije to ono o čemu se ona govori danas. Nju je Kina odavno prevazišla u ekonomskom smislu, ali ona vojno ipak dalje je najjača. I zbog toga ja mislim da ovo o čemu vi govorite ste u pravu kad govorite da ove vojne strukture odlučuju šta će se dogoditi i sa svim ovim o čemu ste pričali, ne bih želeo sada ponavljam. Sad. Ljudi, znate da ima votke posle, pošto ovde slavimo 4 godine jubileja ovog društva, možda skratimo diskusiju. Evo. Da pređemo na... I
ja. Eto, ja bih rekao da će Teslijanci u stvari preobraziti planetu, jer potpuno nenasilno, kao što smo svi nenasilno primili informacione tehnologije, malo bilo muka da se opismenimo, ali nikakvog nasilja nije bilo. Tu je ceo što, znači nenasilno će nastati svetsko društvo, Teslinom zaslugom, isključivo zaslugom jednog čovjeka, da nije on imao tu viziju i da nije on to uradio u pravo vreme kad je trebalo, ko zna kako bi civilizacija i kojim putem išao, kako je bilo, bilo je, sad ne možda menjamo prošlost, prošlu sadašnjost, nego hoću da kažem da mi, ljudi kao srpska zajednica, treba toga da smo svesni. Ja, kad sam video ovaj apel za Kosovo, znate šta je bila moja prva misao? Kad umesto apela za Kosovo, koji gura Vučića da potpiše to za Kosovo, znate, kad stvar stoji ovako, ako ja guram s leva, stvar ide na desno, tako, to je dijalektika u politici, ali nema veze. Hoću da kažem, kad bude apel za oslobođenje Teslinog muzeja, koji je njegov grob, krstaški ratovi su vođeni za Hristov grob, a mi nismo u stanju na muzej da uredimo kao naučni centar u kome će ljudi dolaziti po informaciji iz celog sveta. E, kad to bude došlo do pameti, dakle, ne nivo politike, ekonomije i vojske, gde mi ne možemo ništa, nego nivo kulture, filozofije i nauke, na kojoj, i umetnosti naravno, umetnosti ugrađene u nauku, jer naučno otkriće je umetnički akt u nauci, to nije nauka, ne može se nauči, nego mora dobije inspiraciju. I hoću da kažem, kad taj trenutak dođe, onda će izlaz biti autostrada, onda ćemo moći da izađemo iz ove situacije. Inače, na ovaj način, vraćanje u prošlost i ovo sve užasno se dešava, znate šta će se desiti? Ostaće prazna Srbija kao starački dom, sva deca će da odu odavde, pa neće niko da sluša te ludosti, mislim, ni o Kosovu, ni Amfilohija, ni budalaštine, to je krajnje nazadno, ljudi, pobogu. I potpuno nema izlaza u tom pravcu, nema, to je bezizlaz. Samo se uplićete u laži, u beskrajne slojeve laži i na kraju krajeva, slušamo ovoga Bokana, Bog te vidio, čovek, ja ga pamtim iz 91. godine, gde u uniformi stoji, eto tu, na Knez Mihajlovoj i šalje decu bele orlove da ginu. Ja ga se sećam. Sad opet priča, sad ih šalje u Ukrajinu. Ma našta bre ljudi to sve, da su ovde svi ludi, ja ne znam o čem se... Daj da gledamo svoje... Da napravimo što kažu ljudi, ja vam kažem, imamo najbolju zemlju na svetu. Nemate kamenite terene, nemate močvare, nemate pustinje. Srbija, imate blagu klimu, neverovatnu, ali nema ništa tu, ne... Pa molim vas, organska poljoprivreda, duhovne institucije, rodovska zajednica, visokotehnološka, sa novim sistemom obrazovanja, e sa naučnom duhovnošću. Pa da vidimo ko neće doći da živi u Srbiju. Poslednji Šveđanin će da dođe iz Štokholma ovde, da uloži do zadnje pare i da uđe u zajednicu, jer će se lepo osjećati, ljudi teže sreći. Hvala. Idemo svi u parove. Počka! Molim vas, ostanite na jednom priču. Pa da. Jubilej.